Siniša Akulić se oglasio za domaće medije jer je bio vidno iznerviran navodima i tvrdnjama Hane Gvozdenović, koja je u emisiji Zadruga izbacivanje kod voditeljke Dušice Jakovljević. Laže, nema izlaska bez prisustva roditelja. Drugo, kaže je da sam stajao 10 metara od kuće. To je isto laž. Ona nije bila maloletna, nismo mogli da je sprečimo, ona je bila punoletna. Kakva milicija, koji to rad policije, ona dovodi u pitanje. Da je tukla, tukla je. Sreća njihova, Marija i Miljana nisu to htele da mi kažu i bolje je to što mi nisu rekle. Ja sam se toliko iznervirao tim lažima. Lažu pa poreknu. Milica Kemez može da potvrdi ovo pred ulazak na ulazu. Milice i ja smo pili kafu. On mi se javio kulturno i pozdravio sam ga. Ja ga nisam prepoznao jer je oćelavio. Završili smo sa kafom, ja sam se pozdravio sa Milicom, pozdravili smo se kulturno. Ja ga nisam uznemiravao, rekao je Siniša pa dodao. Da smo napravili krivično delo, policija bi nas sankcionisala. Miljana je tada imala 19 godina, bila je punoletna. Maloletno dete smo puštali, kaže ona. Ona jeste odlazila tamo, ali je bila kod našeg prijatelja koji je primio kao svoju ćerku. Jeste Miljana prolazila taksijem i sad ispada kako je Miljana nju udarila. Što nije rekla pre godinu dana nego sada? Zašto je on ušao u reality? Ko radi, on ne ulazi u reality. Kada je mene pozvao prijatelj da dođem po nju, on je meni rekao da je ona toliko plakala i odvezena je u bolnicu. Ljudi su pozvali nas iz bolnice da je bila toliko potrešena, da je spavala i rekli su nam da je vodimo kući. Posle toga kada smo je doveli, Marija je pričala sa jednom našom prijateljicom da ide na ispitivanje, da je to ta kriza. Hana laže za sve pare. Samo bih je pitao kako je nije strah od Boga, izjavio je Siniša.